dragi prijatelji, poštovane domaćice i domaćini. Dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Kao što znate, vi se nalazite na kanalu Kuhinja Valentina Mašković, gdje neko kuva sa puno ljubavi i sve to deli sa vama. Danas ću pripremiti jedan brzi doručak, ali zaista brzi doručak, jer se radi o gotovom testu, lisnatom, koji možete kupiti u bilo kom marketu i od njega napraviti ono što vi želite. Možete pripremiti, kao što ću ja pripremiti sada, jedno zaista ukusno pecivo sa kulenom, možete koristiti običan parizer ili šta već vi imate u kući, znači ono što se nađe od suhomesnatog sira, malo pavlake, malo kečapa, začina i dobit ćete zaista jedno ukusno pecivo kome će se obradovati najviše deca, a pogotovo, mislim, možemo i mi odrasli da probamo tako nešto. Pa hajdemo da krenemo sa radom. Kao što vidite, ja tu imam dva pakovanja lisnatog peciva, lisnatog testa. Jednostavno samo ćete otvoriti to lisnato testo. Ja to lisnato testo uopšte više ne razvlačim, znači ne proširujem ga, nego onako kako je već pripremljeno, od njega već i radim. Evo ovako, jednostavno samo ispravite i sad ja ću to iskoristiti ovako. Podelit ću ga na pola, to je otprilike toliko. Sad možete iskoristiti nož ili ovako malo ograničiti koliko je polovina, pa izrezati radlom, nožem, čime god, šta god imate, valjda je pravo. Evo ovako, znači ja imam tu komad testa. Sad možete ružice praviti manje ili veće, možete ovako, znači to je baš onako malo veće, da biste imali više normalno, i sečite još na pola i dobit ćete ovako 4 trakice. Šta ćemo sad uraditi? Ja tu imam feta sir, možete drugi sir, ali koji je ovako malo mekši, i imam nekoliko kašike pavlake. Uzet ću jednu posudu i u toj posudi tu imam oko 150 grama feta sira. Njega ću smrviti viljuškom. U smrvljen sir dodat ćemo nekoliko kašika pavlake. Kisele pavlake normalno. I jednostavno to sjedinite. Ovako, kao što vidite, od krem sira, u stvari od feta sira i pavlake dobili smo jednu lepu krem masu poput krem sira i jednostavno ću naneti na površinu testa. Nakon što sam premazala, preko možete dodati kečap. I blago premazati. Preko kečapa ja ću dodati ovako origano. I ovako, pošto sam to sve skoro završila sa premazivanjem, jako brzo, treba vam nekoliko minuta, odvojite malo i onda ređite kulen, čajnu, parizer, šta već imate, jedno do drugog, ovako. Gledajte da to bude tanko izrezano. I da viri. Ovako, nakon što sam ja to poređala, rasporedite lepo, drugim krajem jednostavno preklopite do drugog dela, ovako.
pritisnite lepo i onda jednostavno zavijajte. Vidite kako to baš lepo izgleda, a verujte i da je preukusno normalno. Ja ću iskoristiti ovako ovaj kalup za mafine i za projice koji zašta koristi, ali ću iskoristiti i ove papirne papiriće ove i ubaciti unutra, tako da baš ono izgledaju lepe. E sad kad ih ubacite, malo ih otvorite slobodno, da one izgledaju baš poput ruža. Vučite ovako za parizer ili za kulen, šta ste već stavili, i vratite u kalup. Tako. Pogledajte kako to zaista lepo izgleda. Isto ćete ponoviti i sa ostalim ovim kaiševima koje smo izrezali. Kao što vidite, ispale su 4 velike onako baš ružice koje su po meni dovoljne za jedan lep doručak. E sad ja ovdje imam neki parizer ili šta već želite da iskoristite. I malo ću razvući testo. Malo produžite jednostavno rukama. I poređit ćemo ovaj parizer ili šunkicu. Poređit ćete isto kao što ste ređali i kulen ili čajnu, svejedno. Preklopite isto. Evo ovako. I šta ćemo sad? Isto ćete zavijati, ali ako želite da budu one manje, jednostavno prerežite na pola. Znači dođete do pola, prerežite i evo, dobili ste isto ružicu, ali je koja je znatno ovako manja, nego ona će narasti pa će biti sasvim dovoljno. Ko ne voli tako malo veće pecivo, ovo će biti sasvim dovoljno. Slobodno malo razvucite rukom i dobit ćete željeni oblik. Naravno već možete uključiti odmah na 200 stepeni. Isto ćete uraditi i sa drugom polovinom lisnatog testa. Zavijte jednostavno. Ako je mnogo izašlo s polja, ubacite slobodno unutra ili ovako možete podaviti. Isto će lepo izgledati. Pogledajte, jedna baš onako dekorativna ružica, jedno pecivo zaista i lepo, koje lepo izgleda i koje je ukusno. Normalno nastavit ćete dalje sa ovim kaiševima od lisnatog testa. Povucite slobodno i rećite. Evo ovako pripremljene ružice, kao što vidite, i sa kulenom i sa parizerom ili šunkicom. Jednostavno malo premažite umućenim jajetom ili žumanstom gdje ste dodali 1 do 2 kašike mleka. I ako se revna zagrejala na 200 stepeni, možete već ubaciti da se peče. Za ljubitelje susama ili lana ili nekih drugih semenki možete dodati šta želite preko, ali ja ne bi ovako kvarila ovako lep izgled ovog peciva i ovih lepih ruža, tako da neću dodati ništa.
s obzirom da je ova strana jako, tanja u odnosu na ovu. Ako već budu gotove, lako ćete ih izvaditi u toku samog pečenja. Ja mislim da treba oko 20 minuta, 15 do 20 minuta da ovo pecivo bude gotovo. Možete lagano izvući ove koje su tanje i koje se normalno brzo ispeku, a ovako ove ruže sa kulenom ostaviti još par minuta. Pa vidjet ćemo kako izgledaju kad budu gotove. Pa, dragi moji prijatelji, ako želite ovako jedno lepo, pogledajte kako izgleda, i ukusno pecivo, a pritom brzo, a pritom da se i mnogo ne mučite, na najjednostavniji i na najbrži način pripremite vašim ukućanima doručak. Ja se nadam da će im se svidjeti, a kako i ne bi, jer je zaista ukusno. I pogledajte kako lepo izgleda. Manje ružice sa ovim, pogledajte, to je lepo ispečeno. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji. Ja se nadam zaista da će vam se ovako nešto dopasti i da ćete pripremiti brzo, jednostavno, lako, do jednog idealnog doručka. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao, prijatelji!